sena napada punom snagom. Sve što želim je da vidim svoju mamu. Uhvatit ćemo spektre i uzet ćemo mu kodove. Zamka. Mama, videla sam je u korteksu. Zvuči nemoguće, ali videla sam je. Živa je! Tata, obećavam. Učinit ću sve da je pronađem. Sve. Kako se osjećaš? Neobično. Sve ove godine nisam verovala da ću da vidim mamu. Razumem. A istraživanje? Provodim dane za kompjuterom i ništa. Pokušaj sa društvenim mrežama. Možeš da objaviš maminu fotografiju i nešto saznaš. Ne znam. Dobro, sada je kasno. Razgovarat ćemo. Da. Hvala, Jeremy. Na hiljade načina smo pokušali da sprečimo spektre da nas dodirnu. Ne uspeva nam. Naravno da ne uspeva jer nemamo više kodova. Lioko ratnik u penziji. Baš je zanimljivo što ti nikada ne preteruješ. Baš bih voleo da si na mom mestu. Možemo da se zamenimo. Da se zamenimo? Da se zamenimo? Genije si! Šta mu bi? Sve vreme smo na pogrešnom putu, kada je reč o spektrima. Zapravo treba da ih uhvatimo. Divno, vratit ću kodove. Ali treba da uhvatimo spektar. Da ga uhvatimo, to je nemoguće. Dovešt ćemo ga u skener i preuzet ćemo kodove. Imam plan. Yumi je glavna, ima najviše kodova. Ti ćeš da napraviš zased. Udari Kyod, Vietu ili Oko. Da deaktivirate tornjeve. I naravno, Aelita ne učestvuje u ovome. Dobar dan. Prvi put sam na društvenoj mreži. I evo zbog čega. Tražim svoju mamu. Mama, znam da si živa. Javi mi se ako vidiš ovu poruku. Yumi, sakriću se ovde ako spektar najeđe nijotkud. U redu? Da. Jeremy, spremni smo. U redu. Sada čekamo. Momci, krenite. Radi li? Na izolovanom si mestu, nisi zaštićena. Pravo je vreme da Ksena interveniš. Thank you.
Počinjem virtualizaciju. Prebaci Oda. Prebaci Ulrika. Virtualizacija. I šta sada, Jeremy? Sad čekamo toranj. Sjajno. Neobično je, ali nadam se da će Ksena ubrzo da napadne. Ako ne, ostaćemo ovde zauvek. Ne mogu više. Koliko dugo čekamo? Više od sat. Sat? Kakva besmislica. Hej, ovde je toliko dosadno, sem kada Ksena napada. Sledeći put nosim špil karata. Virtualnih. Razmišljam. Zar ne možeš da nam pošalješ neku igricu ili fudbalsku loptu da se zabavimo? Od. U redu, u redu, onda dremnuću. Probudite me ako se nešto dogodi. Usredsredite se, momci. Molim vas. Konačno! Toranj se aktivirao negde u pustinji. A ne, Jeremy, nije fair. Samo što sam zadremao. Pravom ratniku treba odmor. A? Od, misija je u toku. Prebacivanje. Imao sam i prijatnija buđenja. Toranj je na tačno 78 stepeni ka istoku. Hej, a naša vozila? Nipošto. Nema vozila. To znači da idemo peške? To je jedini pravi način. Ova misija mi se nimalo ne dopada. Yumi, gotovo. Toranj je aktivan. Spremni smo ako nađe spektar. Ajde, Yumi, mrdaj se! Idemo na trčanje! Ne, profesore, nisam baš raspoložen. Mladi, nemate ni malo duha! Jeremy, uspeli smo. Ribica se upecala. Ne mogu da verujem da imamo sjajna vozila, a da moramo da trošimo naše džonove. Kakva besmislica. Dogovorili smo se, Od. Zaštitit ćeš Ulrika. Samo on može da deaktivira toranj. Znam, znam. A ja sam tek u senci heroja. Jasno mi je sve. Ali ne bilo kog heroja. Već mi je dozlogrdilo što nemam kodove.
Stigli smo. U redu. Budite spremni ako se nešto dogodi. Ako sam dobro razumeo, tokom ove misije samo čekamo, onda sačekamo kraj i onda opet čekamo. Baš zanimljivo. Nemoj da dramiš. Konačno malo akcije, ali došlo je do greške. Niko nije zvao krabi. Jeremy, u liftu sam. U redu, u skener. Hologramska projekcija. Upecao si se. Sjajno, Yumi. Virtualizacija. Zamka. Poslednja faza plana. Dakle? Odlično. Skener je pokupio kodove. Jeremy, uspeli ste! Imamo kodove. Pametnjakoviću, a ja sam mislio da tvoj plan neće da uspe. Kože, drago mi je da imaš poverenje u mene. Nema na čemu, Einsteine. Znači tako, oštra igra. Evo ti! Ej, hoću i ja da sredim krabu. To, gotov si! 2,5%, uzeli smo mu 2,5%. O ne, pokvarit će skener. Ulrik, imamo problem sa skenerom. Smesta da aktiviraj toren. U redu, krećemo. Šta to radite? Požurite! Dajemo sve od sebe, Jeremy! O, skener je gotov. Kako? Zašto? A šta se dogodilo? Spektar eksplodirao je. Jeremy, nešto se čudno dešava. Prati me jedan oblak čestica. Oblak čestica? Yumi, evo objašnjenje. Ostaci spektra su došli do Lioka. Šta? Jeremy, napada me! Yumi? Yumi, čuješ li me? Izgubila je sve poene. Od, Ulrik, spektar je u Lioku i kreći po vas. S mesta deaktivirajte toranj. Spektar u Lioku? Kako se to dogodilo? Eksplodirao je u skeneru i čestice su se prenele do pustinji. Evo ti ovo. Ulrik, pazi, spektar je iza tebe. Ulrik! Ulrik, probudi se, Ulrik! Neviđeno. Jeremy, Ulrik se ne pomera. Mislim da je u komi. Neverovatno. O, šta sam učinio? Jeremy, šta se događa?
Otkud spektar u Lioku? Ne razumem. Polako, Jeremy. Spektri su programirani da sakupljaju kodove, a od ih nema. On nije u opasnosti. Da, tako je. Jeremy, šta da radim? Ne mogu da deaktiviram toranj. Beskoristan sam. Devirtualizovat ću vas. Spektra ćemo da sredimo kasnije. O, neverovatno. Skener je pokvaren. Ne mogu da devirtualizujem. Williame, pokušaj da popraviš skener. Jeremy, nešto nije u redu. I dalje smo ovde. Imamo ogroman problem. Skeneri ne rade. Jesmo li zarobljeni ovde? Uskoro ćemo da rešimo problem. Rešit ćemo problem. Yumi, čuješ li me? Yumi, šta se događa? Od, Yumi se pomera. Vidiš taj. Šaljem skateboard. U redu, krećem. Koordinate? 120 stepeni ka zapadu. Napred. Blizu si, uskoro ćeš da je ugledaš. Jeremy, Yumi se ne pomera. Već je pomera oblak čestica. O ne! Odvešći je u digitalno more. Sad ću da ga sredim. Ne, nipošto. Ne rizikuj. Tebe spektar nije napao. Ali ako nešto brzo ne učinimo, Yumi će da bude devirtualizowana. Uključi mozak. Od, znam šta ćemo. Aktivirat ću prolaz. Kakav prolaz? I bez kodova možeš kroz prolaz. Kad uđeš u toranj, poslaću ti kodove koje smo sakupili. To je genijalno. Valjda će da uspe. Idi napred, ka severu. Hajde, kreni. Williame, uspevaš li? Kablovi su pregoreli. Gledao sam kako moj tata popravlja. Mislim da ću da uspem da ih spojim. I budi oprezan. Eno tornja, Jeremy. Odlično. Napred. Stigao sam. Šta sada da uradim? Postavi šake na interfejs. Šaljem ti kodove. U redu. Od to! Radi! Jeremy, obila me je neka prijatna vrelina. Neverovatno. Gotovo. Pun si. Sjajno. Da deaktiviram toranj. O ne. Ne. Od, spektar te juri. Šta? Beži, uzet će ti kodove. O, ne mogu da verujem. Jeremy, ne mogu da izdržim. Ne mogu da pobegnem. Drži se. Ti si nam jedina nada. Williame, novosti? Dajem sve od sebe, ali ne vredi. Jaj, tako si hrabar. Ne, spektar je ušao u toranj. Hajde. Hm.
Šta se dogodilo? Duga priča. Dogovoreno je. Nikada više nećemo da zarobimo spektar. Baš je komplikovan. Drugari, sad imam kodove. 4% nije mnogo, ali je barem nešto. Ksena je izgubio snagu, a Elita će da nađe svoju mamu. Hoćemo li sada da dremnemo? Dobar san je važan. Čuj, imam dve novosti. Od ima kodove, a Ksena je oslabio. Pogledaj ovo. Pogledaj, na stotine odgovora. Nije nešto, ali je početak. Javili su se ljudi koji će da mi pomognu u potrazi. Sjajno. Sada imaš i virtualne prijatelje da ti pomognu. Ali imam i prave prijatelje koji su uvek tu. To mi je najveća uteha. Naći ćemo je. Veruj mi, naći ćemo je.